A ovo ste stavili do... A to je unutra gorelo, pa ste znali... To je bilo na terasu. To je bilo gore s letnikom. A, o terasu. Ovo vjetar smo za... To je bilo zatvoreno, ovdje baš vjetar duva, kad duva vjetar ovdje. A kako prilazite vi odakle? Ovdje. Ja molim. S koje strane? Ne, ne, kako izlazite? Ovdje kako dolazimo? Od stoara, pravo na dvore ima ulica i ovdje skoro. Ja sam lutao, ne mogu da vas nađem, jer sam ušao tu, od tu. Od stoara odmah na gore. Da, ep, ja nisam išao dati. Ajde to mi samo pokaže, Andrija, pa da... Tu se penjate malo teže, dekad... Opala. To je sve gorelo. To je sve bilo crno. Uff. Vrata se gleda. Kakav se vrata. Ovo sam ja to sve druga, društvo ovo. Dobro, malo sir čistio. Pa ne mogu da gledam, ne mogu da uđem. Tamo je odrasno. Sve crno bilo. Crno je kao ovo tamo, čaša što je. Samo to. Ovako je bilo. A ova vrata? A vrata su je gorelo, nema ništa. A tu? Tu mi je podrum, jer njega ne znam kako nije zahvatio, to je stvarno. Čekaj, vi ste spavali gde? Gore na spratu. Gore na spratu. I gore je sve otišlo? Ne, gore nije. Gore nije sve. Pa da. Samo dole na tu sobu, moje prozori su otišli, ali... Tu je bilo, kujda? Pa ploča se spasio. Tu je kuhinja bila, a? Tu je još kuhinja izgužena. Kuhinja je sve izgorela? Sve izgorela. Sve kuhinja, televizori, sve. I krevet. Krevet, televizori. Televizori. Sve što je moglo da ima sve. Sve. Velika šteta. Šteta. Jeste osigurali? Nije bilo osigurali. Nije bilo osigurali. A struja, kako ste sa strujem prošli? Struja nema. A? Ste isključili odmah? A struja je bila isključena odmah. Isključena je bila. A ovo je... Ajde, zatvorim da uđeš u kaš. Ajde. E, moj Andrija. E, kva nas nema na kanalje. Kuhinja? Ova kuhinja sve, da. Sve je tu bilo. Šporet otišao. Ovo gore. To može i da pada od osku. Pa pada sve. A? Da pitneš odmah padam. To ćete morati da rušite sve. Pa da, vjerovatno. Da nas treba da dođu neki investitori da pogledaju da vidimo kako će. To renovira, kako će se renovirati. Kako ćemo, šta ćemo, ne znam još ništa. Svi kažu da je vađe mora da rušimo i izgorelo sve i da se i ovdje... Ma ja pokušavam ovu Tamaru da nađem. Ja mislim, ja neko moram razmišljenja da nema ništa. Pokušavam sad i preko nekih kolega gore u Beogradu. Zato sam i došao da se ovo vidi. Koje ste godište vi? 40. 80 godine. Stariji ste od mene. Pa stariji sam. A, ja sam 48. Nije mnogo. 8 godine. Andrija, Bog da ti je na pamać. Pa ništa je doma. I tebi je vama. Novo nema, šta? Nema više sekiracija, bilo što bila. Sekirali ste se dobro? Pa nema problema, bitno da su moji živi zdravi. Majka? Majka radi sad. Svi smo okremili, oni smo radili dve nedelje i onda moramo. Mora da se krene da se radi, nema druga. Čuvajte se i od virusa. Pa čuvamo se, ja još i ne slazim prema gradi. Ne mrdam nigde. Dobro, ajde da... Znači sve je to propalo, ovo je propalo, ovo je propalo, ovo je propalo. Moram malo da si... Dobro. Dobro, ajde, vidimo se. Vidimo se. Vidimo se, čujemo se. Ajde, zdravo. Zdravo.